Stranče. Kaži mi, stranče, kako to misliš na pola moju zemlju da deliš? Znaš li ti gde su svetinje moje i kako to misliš drugde da seliš? Kako ćeš vodu ti da premostiš iz koje preci moji su pili? A znaš li koliko godina pre tebe po ovom tlu oni su gazili? Možeš li, stranče, ti brda ova pomerati tamo gde ti je volja? Možeš li preneti s brdima mojim sve moje njive i žitna polja? Kako ćeš, stranče, grobove moje i kosti predaka mojih da seliš? Reci mi, bogati, kako to misliš da srce od duše tek tako deliš? Odakle tebi pravo da sudiš o tome ko ima pravo da živi? Nećeš ti meni pričati koje seme ću sejati u mojoj njivi. Zašto ti, stranče, dolaziš k meni, ti da me učiš o pravdi i miru? Ti koji si tamo gde sada živiš uzrok velikom krvavom piru. Nije ti strano ništa do patnje, stradanja ljudska i mnogo žrtvi. Svedoci tome mnogo je ljudi, plemena živih i duše mrtvi.